Kao što ste upoznati, prošle godine, oktobra meseca, smo doneli na sednici Skupštine grada odluku o pristupanju izrade plana razvoja grada za period 2021-2028. godine. Ubrzo nakon toga smo doneli odluku o formiranju radnih grupa po tematskim oblastima, kao i odluku o formiranju koordinacionog tima koji će rukovoditi izradom ovog dokumenta. Podsećanja radi, ovaj dokument se realizuje u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom JUG, koja je agencija koja je akreditovana za ovu vrstu posla, odnosno za izradu ovog dokumenta. I ono šta predstoji u narednom periodu je pre svega su javne konsultacije. Znači, mi smo u prethodnih par meseci imali zaista puno posla u smislu sastanaka, u smislu definisanje prioritetnih ciljeva po tematskim oblastima. Imali smo takvu situaciju da smo zaista teže komunicirali u smislu održavanja uživo sastanaka, jer morate priznati da živa reč nema alternativu i da se mnogo boljih zaključaka može doneti upravo živom diskusijom, ali zbog ove aktualne situacije zaista smo bili prinuđeni da našu komunikaciju svedemo na online sastanke, na prepisku putem mailova, ali mislim da smo zaista uspjeli da aktiviranjem članova radnih grupa i drugih institucija, znači koje mogu da prosto doprinesu izradi ovog dokumenta, došli do jednog kvalitetnog nacrta plana razvoja grada koji je sada dostupan na uvid građanima i svim interesnim grupama lokalne zajednice, znači moguće se vidjeti na sajtu grada. I ovde takođe postoji jedan upitnik koji je na raspolaganju svim zainteresovanim da ga popune i tako iskažu svoj doprinos, svoj predlog, u vidu predloga, sugestija na ovaj dokument. Ono što dalje sledi je da ćemo ove nedelje, 15. aprila, imati javne konsultacije u vidu Zoom sastanka, znači tu ćemo pokušati da na jednom mestu, kako da to kažem, okupimo aktere lokalne zajednice koji mogu da uzmu učešće, znači da doprinesu svojim predlozima, sugestijama i drugim vidom konsultacije finalnoj izradi ovog dokumenta. Mi smo pozvali, znači, pored onih članova koji su već aktivno učestvovali u izradi ovog dokumenta i druge organizacije koje mogu dati doprinos, to su pre svega javne institucije, to su privreda, preduzetnici, civilni sektor, znači nevladine organizacije, građanstvo. Građanstvo smo obavestili pre svega putem javnih medija da eto se priključe ovom Zoom sastanku i da kažu svoje mišljenje. Zaista je možda malo nezahvalno na ovaj način organizovati javne konsultacije, jer obično je, odnosno po zakonu i drugim uredbama i poslovnicima koji prate ovaj dokument, je preporuka da se javne konsultacije odvijaju na drugi način, putem panel diskusije, poslovnih foruma i tako dalje. Međutim, ovo je nešto što se prosto podrazumeva u ovim uslovima i mi zaista nemamo drugog načina da afirmišemo ljude da se priključe, a da ponovo to bude na jedan način da komunikacija bude dvosmerna, da čujemo nečije mišljenje, da damo odgovor ukoliko ima nejasnoće u samom dokumentu i da dođemo do nekog kvalitetnog nacrta dokumenta koji će kasnije ići, znači, na javnu raspravu. Moram da kažem da ove javne konsultacije neće biti kraj u smislu da nismo otvoreni za dalje sugestije, znači ono što će biti omogućeno i to da ljudi koji nemaju mogućnosti, znači da se priključe ovoj aplikaciji i da budu deo tog sastanka, mogu svoje sugestije da pošalju i na mail Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, to je ledo@piro.rs, ali isto tako mogu uživo doći u prostorije kancelarije i da preuzmu upitnik, popune ga i predaju nama. Znači, zaista smo se potrudili da
iznađemo nekoliko rešenja kako bi dobili povratne informacije od građanstva i ostalih interesnih grupa u lokalnoj zajednici. Zaista nam je važno da ovaj dokument bude transparentan, da bude dokument koji će sadržati sve ono što je u interesu cele lokalne zajednice i da kasnije, kada se završe javne konsultacije i kada o tome izvestimo javnost, krenemo u maju mesecu, to je neki plan okvirni, sa javnom raspravom, nakon čega je planirano da u junu mesecu ovaj dokument se nađe pred odbornicima Gradske skupštine.